Dobar dan, bratine moje, dobrodošli u novi brutalan video. Da, da, idemo na ovom klipu, 5 lajkova, braćo moja, i kao što nemoj vidite... Nemoj 5, 11, čoveče, halo. Što je 11? Pa eto, onako što da ne. Pa što da da, ne kontam. Uglavnom Impe, danas tu igramo PES-a, Impe i ja 1-1. Ljudi moji, znači, nije mi se snimila ona epizoda, mislim snimila je se epizoda, ali sam ja zajebu što smo snimali neki ima dan. Ima veze, slušaj, ubio brašno u meni, ubio ček brašno nisam, u meni. Nisam, laže, laže, to kao da se izvuče ako sad pobjedi, znaš kao pobjedio. Ne, ne, stani budal. Nisi spreman. Ti si ubio brašno u meni, ne ja u tebi, jesam. E, slušaj, što se tiče informacija, neće ovdje ništa dira, boli me. Misliš dup. Formacija? Pa formacija, šta sam ja rekao, informacija. Ja. Informacija, bravo, pa ja ti iskupiraš ovako. Ma ne, tu, moraš skupan. Kada nema veze. Dobro je baš, uvijek. Šalim se. Inače, ljudi moji, palite taj like. I subscribe. I napišite nam dolu komentar, za kog vi navijate. Ja, od klubova, a i za kog navijate od nas dvojici sad, kaj. Ma ne za nas dvojec, nego za klubove, pita konje. Dobro, dobro, šuti majmo. Jesi ti spreman, druž? Jesi spreman? Spreman sam da izgubim. Spreman sam ja da izgubim. Ljudi moji, ja odmah da se ogradim, ne znamo igrat ni on ni ja. Znači, ljudi, ako moj, vidite lopta pes... da ide u aut, znači to je tu, nije do nas. Ovaj pes je bože sačuvaj, samo eto da znate, pošto nije ko FIFA ništa, a ja naučio FIFA igrat. Loši, ba ne zna ni FIFA. Šuti, ne mi govna, idemo sad. Pa ja počeo majmune jedan, vidiš, gdje idi. A što spočeo konju jedan? Šuti, a šta će golman lopta? Evo ja sad ovo nisam htio, na primjer. Nemoj se dodava, dajem loptu majmune. Bo što će tebi dat loptu? Ne, mi smo proti. Meni. Oj, hvala, hvala, ne, ovo sam ja htio, druže, ovo je taktika bila. Dobro, nema veze, htio polako sam, da prođi... sam, sad ću ja pobjediti, ništa ti ne brin, znači, sam da dođem do gola i da upucam pa i da tu, uđu u gol, pa... ja još pobjediti. Ne trebati, joj, bože, okay. Dragi, ali ovdje što se ne može driblat, znači, to inače, ljudi moji, ja namijam za Milan, tako da, ono, znate, uglavnom već i nam sve, joj! Joj, Impe, zalaga! I meni isto. To je do tebe šupak jedan. Nije do igrice. Šta do igrice? Ajde, pođi! Hoće mi dati čovjek gol! Vid glupane, pa ja ne mogu vjerovat šta radi idiot. Hajde golmane ba! Sad ću ovog izbac napolje. Jebol li ti sudija se mat, sudija je kriv. Ma nije kriv. Jest, jest, sudija jebu, joj evo Ibri. Ova Ibra dok uzmi loptu. Hopala! Šta radim ljudi? Eto ga gol, ajmo. Nemoj da bude prvi šut i gol, neće ni bit šuta, tako je. Ja. Vidi glupane, jebem li ti ma... Joj, ljudi moji nemojte... Hopa! Ništa Ibra! Se... Ibra šut, brani oj, Goša, kruši. Brani Goša, bravo, golmane, brate moj. Ma, ništa, ne, ništa, ovaj idemo Goša lagno, bitno je da napadamo, bitno je da šutamo golman ljudi, legenda, znači brate. To je pobjeda, tako da to je to. Šta je bolan pobjeda? O, Impe, hajde ajmo, polako. Korner go. Korner go. Ništa ba, ma ništa tu, oj, evo, ne, evo, ne, šut, aj, uj, joj, ode viče. Moja ba, kakav Repić. Hajde, polako, okay. smirte loptu, hajde. Napadaj. Hajde, lagano, taktički, ajmo sad. Gore. Ne, ja dobro ništa što ne znam. Čim ti dodaješ, znači ti ne znaš ovdje postaviti akciju. Ko evo ne ga, zna? Moja lopta, to je to. Moja druže, vidiš da je moja. Nema veze. Proć! Joj, da je sad prošla tup ti. Op, moja, evo me. Pa, što radi ovaj moj? Bravo, legenda. Ja ne mogu da vjerujem ljudi. Hajde. O, šut! Evo. Tako vidi. Je, 1-0, no. Inter vodi, šta je druža, akcija buraz moja. Veš, ovog ću izbaciti, ovog Kjera ću. Jevo, ovo je Lukaku. Kjer se lik zove, joo. Kako, Kjer, jel? Kjer. Izbaci ga napolje, vidite, bac mu kosku, izlazi ga. Joj, druže, ništa, polako, hajde, ja veze, vodiš idemo, na 1-0, ali ništa, ali nije kraj. Tek početak, Tek početak moglo bi se tu lagano preokrijen, prošli put sam se obradao, više se ne radujem. Znati, ljudi moji, vodio sam ga, koliko je bilo ono Impe? 2-1 na kraju, 4-2 na kraju, 4-2 za njeg, ubio ke, hajde, prođi, šut! Jaj, šuta, druže, pa šta je ovo, ja neprijatelj ovako loptu poslao nebi. Jaba. Sio mater. On ko da igra s tobom, koliko splati ovom, eno gore je lopti, eno gore. Neću gore, hop. Šta idemo ovamo, bam. Gdje ćeš malo? Izgub se ti, gotov si. Bravo, oj, moja druže. A te je li moguće, druže? Šta je bilo? Šta za šutio? Oj, šutio, ne si mora malo, nemoj me da... Ti skriv, druže, sad ću go primiti, ako primim go, upit ćete. Aj! Hajde, Ibro, to legenda. Oj, Ibro, koliki je komeđet, eno, prazna. Vidi ovo! Pa gdje su mi igrači, ljudi? Ajmo, šta je ovo? Šta ovo u rači? Ne,
To legenda. Ja ne mogu da vjerujem kog sam smotan. To legenda, nije do tebe ba, nije do igrica, igrica se renda. Ajmo gore. Druže, tačno nemoguće, ja FIFA ljudi igram i dan i noć, ali ovo ne znam. Igra, igra. Ja ne znam šta su radili s PES-a, hajde, stari su bili dosta bolji. Jesu, imen, znate. Imen, znači imen. 13-ka, brate, ma koja 3, šestica, petica, kaj jesu, tu su PES-a i bil. Šestica i 13-ka po meni, ja, drugo ja, ništa. Dobro. Eto. Ajmo, ajmo. Joj. Joj, ne, možeš dati još jedan gol, vidi! Oj, druža, ovi pase, ovi pase mene spašavaj. Ljudi, mene što ne ubije, ja ne znam što zašava sam. Šut. Ne. Ja mijem li te usta, znao sam, aj, baš. A ko to sam rekao, vraćaš se opet s golmanom, zato nisam ti odmah šut. Gdje ćeš te vidim, faul, faul sudija jebuta. Ajmo, kakav faul, šta ti je leži? Offside druže, offside, penal, sad ću ga, uvi ovog, gdje ti ukliniš za kasni malo, okej. Hajde, ma, ne, evo pa te, igrač, dobar, igraj sam, ja ne mogu da vjerujem, ova igrica je sranje živo. Gamepad je te pes, pravi distri, o, ne, jel sranje još upak jedan. Reba, re, jednostavno se reći. Jebem ja Rebi mater, jebem li ti Rebić. Reba, legenda, znači gledaj gola, samo pusti konj jedan da po ljudi. Šta ću vam, pusti, dosta mi je moje muke jer sam ja morao vidjeti. E, druže, pojma ti nemaš ovo. Evo ga, već se počeo kurš ljudima, ja što ne mogu ovog, pa to nije. Oj, opet ona tebi dođe, ja ne mogu da vjerim. Šta je ovo, šta ovaj uradi, ko je ovaj, ko je bio ovo, sad ću ga izbaciti napolje. Impe, ko je bio, druže? Ko je bio, ne znam, druže. Ne znam. Pa drugo, kad igraš sa Šinterom, ne jaš ti druge. Et, sad, pa ja upravo si. Oj. Opa. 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 O, upa. Opa. Uf, dobro je. Uj, prpa je bila, prpa je, da budem iskren. O, ljudi moji, ne znam šta da vam velim na ovu situation, znači, napijte. Napeta tekma, yes. Napeta tekma. Vidjet ćemo da će biti do kraja. Jedan je znači, Na kraju ću tati još tri gola i to neće. Nemoj se iznenati, ja neću. Halo, ba. Šta ti hoćeš? Kome? Halo, vraćaj vam, ba. Dobro. Kakav je ovo pas, jeboli ti? Ne znam što si ti počinu. Pa kom to fino rekao, hrijem će se da, dodat fino. Opa, treba. gledaj, vidiš što ga lacam, gledaj. Šta lacaš? Eto. A to sam ti pustio ba, da završi pol vrijeme. Hajde sudija sviraj! Jebem li ti sudija tetku da ti jebem? Ko je sudija? Sad ću... Znači on njegna... Vediš one? Ti si dao gol u 18. minuti, a kasnije 18. za mene dala gol. Druže, ja imam 3 šuta u okviru gola, šta je skoro? Ubio sam te, druže. Šta smo vam ubio, ne uvijem sporta? Ubio sam te u ovim kornerima, jedan ula za mene. Aj dobro, barem nešto, nije isključeno da ja neću... Ovo se klopi isto u mojoj, na mojoj strani. Koga li ovdje ubacit od ovih sad malo? Ajde ubacit ćemo Sensija, kaj je. Sensija, možda sam mu dala... Uuu, kako ovo, kaj si je, vraćaj ti ovog. Ja ću malo da igram, znaš kako ću da igram? Kako ćeš da igram? Šta je? Ja ću da igram s 2 napadača sad, evo. Koja 2? 2. Koja je više izmoreniji? Tako da bolje pazi se. Ajde ovaj ćemo. Što su? Ibra gore u špicu, a iza njeg, znaš ko? Ko? Leo, brate moj. Oj, ljep. Nemaš šans. Ajde, Olan, idi odmah, redi. Ali ovu kjera ima odmah da izbacim, jedi go, ne možeš mi napolje. Joj, trebao sam, ne vezi, ja sam jednog igrača zamijenio, neću još i ništa dira. Donnarumma primi ugod tako da Begović, brat, ide nagu. I to je to. Dobro je, budalo, ajde, Olan, start i to je to. Idemo, jel, i da igramo, može, evo ga, drugo poluvrijeme, sad odmah idemo. Lajkujte video, braćo, ukoliko još uvijek niste i pišite nam da li želite još ovakvih klipova, znači onako malo chill klipova. Tako, napišite dole šta mislite, koji će biti rezultat na kraju. Koji će biti, vidit ćemo. Ja mislim da će biti 5-2 za mene. Ja kontam 3-1, ne znam zašto, ja za tebe, ne znam zašto, imam neki feeling, neki ovaj sutić po svemu, ali vidit ćemo, nije kraj. Dobro. Znaš šta je fazon, ti imaš ba Ibra kadabru, razumiješ? A ajde se, evo gola, evo ga, nema tu gola. Šta je ovo? Jebem li ti, ej, vidit će za ovo. Vidit će, ko ona je bilo? Šta je bilo druže, ba? Ofla loptu. Kako? Vidi ovo, kroz none prolazilo. Vidi Ibri, gdje ćeš Ibra? Opa! Uo Ibri! Opa! Brani jeboli te, tata! Penal! Sudja penal si! Smirte loptu, smirte djeco loptu, ajmo gore! Dobro. Op. Dobro. Moja lopta, moja šone, moja lopta, ba polako, nemoj se više, daj loptu. Eto je. Meni dodaj, meni. Impe, nemoj me dekoncentrisati. Ne! Aj! Dobro je, hajde! Napadaj ga! Out, penal! Ja, jest, crveni karton za tebe, šut, ba tam, nemoj jest govna. Ne, nemoj na ubačaj, ne. Šut! Ne! Hoj!
Penal! Joj, druže, ne. Glava im je kuko slona. Ajde, nešta. Oj, brate, joj, sad će ona ubacajić. O, joj. Penal, babac. Ne, crveni! Šta, dedak, dobijem crveni, tebe ću izbasti iz igre. Koji crveni si? Karton odmah sude. Ne može biti crveni, druže, ti iskočio. Nisam ništa dobio. Vidj kao me ovaj dodaje, jel moguće? Jel moguće, nisi ništa dobio, a ne mogu da vjerujem ljudi. Hajde, opa. Penal! Penal, sudija, otim mi loptu. Eba, ne, go, a, tu. O, evo ga, Ibraj. Ajde, tamo, pa trči konju, oči, oči. Jedan, joj, ovo je Rebić. Joj, tu. Ne mogu ja ovo, ne mogu, nervira me, ner... Hvala. Vidj, opet, aj, druže. Ja kad nemam s kim asist, ja ću sam tebi dodat. Znači, kad nemam ovih građa, sam tebi dodat, ti me vrati. Vidj, Benaser, idemo, znači akcija, lagano, impe, ajde sad. To je to, Leo, bravo, tu, legenda, svak čast. Hvala, dodaj, konju, hvala. Jedan. Šta je ovo? Evo penal. Gola, ljudi moji. Evo gola, gola najlakše je gola dati Slobodnjaka. Što? O, evo ga, šuta. Šuta, jebote, daće gol ko hljeb. Blizu, blizu. Što bila blizu, posle je na drugu planetu kad je blizu. Šuti to kad ja kažem blizu, dobro, reci ti blizu. Blizu, blizu, jest, jest. Šta je ovo ba? Kako je ovo dodavanje? Vidi ovog dodavanja. Ha? Pa tvoje i dobro. Dobro, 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 idemo, idemo ljudi moji, idemo, tako, to, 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 nemoj da ubaciš, molim te. Ne, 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 ne. Jebe... To Begović, uvijek, ovaj, je li ovo Begović? Ne, ko je ovo? Ja Begović. Ne, ne, ne. Opa! Moja, sad, moja, sad, moja. Stigni. Jo, za malo, za malo ljudi moj da prođe. Ne može ovako, moramo malo... Ajde, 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 ja, ja volim ljudi, ovi dugije, slat. To, aj, joj, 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 ne. Ne! Pusti! Bra, ne! Ne! Oj, da sam ti pitao, da, a što se ja sprdam, ja držim analog, joj, ali se, joj, pa ne znam sve ko je gluplji ispod, ti ili ja? Oj, druže, ne mogu da verim. Vidi ovo, aaa, ne mogu, ne. Vidi! Oj, ljudi, hajde, ja sam sve počeo nevio. Dodaj lijepo loptu tu, bravo, idemo oj, dalje, što ne, sad primim, ovo da primiš gol. Što je najgori, ja uvijek u posljednjim minutama primim, ajmo. Što ti izvodiš? Ma de, vidi, nije što foul. Kakav foul, druže, gdje ćeš? Olo, foul, sudija, udari me, namjerno smo udar. Jebote, fes u taknici. To da je vam. Joj. Hajte u pizdu, man. Šaljić, bravo. Oj, oj, u taknice, šta je ovo? Izađe, izađe, tako je legenda. Šut na seri. Ovo drugo polovreme ni za šta nije. Ne zna se ko je gori. Ko, što, ti znaj gori. Oj, penal. Sad sudi zvat. Sudija, zvaću mu ženu, ima žena da ga istuče. Hajmo ubac. Ja, evo me, evo me. Oj, oj. E, šuta, ja vak, pa šta je ovo, pa ja, jevo ti se, ma, i on milijone uzma, et, on milijone uzma, pa ja sam futbalijer za njeg. Vidi Ibre gdje je došao, Ibro, ja nisam znao kaj da ti tu igraš. Bravo. Šta volam, bravo. Oj, penal! ja, penal, polopi. Pa slomi mi nogu igraš. Offside! Sudija! Jebaš ti, majka. Sudija, jebaš ti, majka. Sudija, to. Siraj! Go! To! Jebuli te mrva, uvijek vak pred kraj dobijem gu. Jebem li ti stu uštipaka. Stani što me ovako, vidi, polako, smiri se. Šta radiš? Napravi sad ću izmjeru, ja, sad znači, sve izbacit. Napravi taktiku. Sad sve izbacit napolje, jebem li ti stu. Koga mi sada ubacimo? Ibra je već malo sumorio. Ja osjetim da se on umorio. Ajmo, drugi golman ide nago, kaj ovaj već puno golova primio. Kakav golmaš on? Znači, drugi golman se stavlja, ovaj je se umorio, sve ja ćemo više, ljudi izmjene. Ja više nemam, tu je tu, ja izmjene, nemam šta ja uradim? Ja sam ovdje izjavio sad da valja bola. Dobro, čeka, nekad se tako i trebaš, imaš još 11 minuta, ješ čuo? Zašta ba? Ma je, i plus sudje iz Kanadokna da mi daš gu, ješ čuo? Ma doću od tebe, tako da pazi se šta ćeš da uradiš, budi oprezan i budi, budi. Aj ne seri impe, šuti, ja sad ne znam ni kog sam izbacio ni kog sam ubacio impe. Ma nije ni bitno, ba svejedno ćeš skupiti. Ba znam. Joj, useraj, ali što ti uvijek seri tak pred kraj? Koga ba? Ajmo. Tatu mogu koga, hop, tebe. Hop, hajde. Hop, hop. Pa vid glupana, ovaj ne zna, bolan, ovaj ne zna, prn. Trčite, dodaj. Moja, moja po lopti. Prođi. A prođi, kod nisam ti dodove. Hajde. Ne, ne. Aj, jel mogu ući ovo da je lik napravio? Ne, ne. Sam mi reci, jel mogu ući ovo da je lik napravio onaj tvoj? Pa šta je on? Koji? Šta je on, šta on izvodi? Joj, šo ne. Opa. Šut. He, druže, ja ti pojel, ne možeš ti tu ništa. Šut. Jo, aj! Ne, ne, pa gdje su mi igrači, šta me, gdje su mi igrači, šta je ovo? Pa što ja znam, druže, ne interesuje me ništa, znači, ooo.
ne mogu. Uj, ja brate, stvarno ne mogu. A kad sam prisnuo kod kontam što nisam rekao još prišu. Eto, žao mi bi. Što ti je žao? Pa dao zgo majmun jedan sve, mi daći još jedan. Jebote, 100 fesova. Hajmo sad, hajde, brza igra, to hoću, brza to, le. E, sine, evo mene. Pa što, kako si ti brže od mene tu bio, ja neko tam. Pa... Šta radiš ti? Joj, sad bi on njega nabio. Halo? Pa da ja si brz čovječ, jesi normalan. Pa kome, kako? Kome? Dodaj. Hajde, dodaj. Tu. Ma dodaj meni, molim te. Šut! Jebote. Ajoj, blizu. Ma šta je bli... Oj, produžeci, pa nemaš ovo rad. Šone. Oj, devet šutim, ovo sam u okviru gola. Oj, jesi ti vidio? Džaba, kad pojma nemaš dao samo dva gola, idemo dalje. Jedna. Čujte, po tim našogovim ti nisi ništa bolji. Kome? Ali šuti, ba, nemoj me nervirat, evo sad ću biti bolji. Gdje sam šut da dam gol, pa ti nastavi pričat. Aha, dobro. Ma nema, ovaj brat igra penal! Sudija! Jebem li ti mamu? Sudija! Pička li ti ma? Vid će za ovu. Moja! Šut! Impe. Šta je ovo? Pa, rekao si mi da šutim dok mi ne dobro. Dobro, ljudno, ali kak su ovo šutevi? Šta je ovo bilo? Ne znam. Ne, moram se ja skoncentrisati, ljudi. Znači, tišina sad. Hajde. No, Impe, šuti, sad šuti, konj jedan, šuta, se ja sam skoncentrisati. Evo mene, Opa! Znam da je zgalobovo. Znam se, tačno. Da šuti dok ne dam gobu, dalo. Šut, ne mogu, ja se moram skoncentrisati, druže, nije tu. E sad ajde. Šutimo. Skoči. Okej. Okay. Ovaj se umorio, ljudi moji. Ovaj umro. Sad ću njegu izbaciti. Jebem li mu. Ko je ono? Ovo je Lukaku. Da li da izbacim Lukaku? Nekako mi žao, ima jak šut. Ne znam, baš ono ne zanima me. Hop. Ovo je penal, crveni, za ovo crveni, još si izlog polobio. Slučajno. Crveni, sudije, jebim ni ti picu, mater. Slučajno, baš ono, nemoj tako. Kako je slučajno, druže, ovo te djelovalo slučajno, ako ti ovo slučajno, šta je namjerno? Ubacimo mladog Maldinija u igru, tako da on mora da da gol trenutno sad. Šuca. Evo je, gore ljudi. Hop. Izgubi se, joj, prepade se. Ja se prepade. Ja sam se prepao. Moja. Ma daj mi loptu, molim te, kakva su ovo dodavanja, Šone, šta je ovo, šta se dešava? Aj! Joj! Jebo ti, Lukaku, dijete svoje nerođeno. Ajde sad. Bravo, vidi ovo glupano, pa prođe čovjek kraj tebi. Holu, hajde, gdje tebi Ibrahim? To legendu. To, kastljeo, brat moj. E, sine, pa šta, a što izvodi, šta izvodi? Šuti, neće im pe opet napada. Kako ovo izašlo u wow, autem druga? Druže, penal zato, nije kako, već penal. Moja druža. Ajde, gore. Moja ba. Tu. E, jebem ti sunce, sad crveni dobit. E, sad ako ne dobiješ crveni, odbiju odgovori. Dođi, vidi kines, beš od kinesa korona. Nemoj mi koronu i pe... Nemoj, vidi. Vidi, opomena. E, jebaš ti matijer u pičku. Opomena. Šta si ti ko to crveni dobijem? Hoće malo sutra, vješ tam žut. Ne vezi, idemo ponovno. Idemo, kraj, svira, kraj odmah. Ubac, ajmo. Uj! Uj, jebuo ti, dijete, ma... Ajoj. Šone, ne sluti ovo ona dobro. Joj, ako završi na penalima, ja sam najbolj ljudi. Ja isto, a pojma nemam izod penale. Šuti, si dobar. Oj, penal će biti krični. I ovo. Opa, moja. Bravo. Ne znam zašto imam feeling da ću dati gol. Kad? Ev sad nekad, ne znam zašto. Neću ba. Oj, izađe, vidi, sudi out, kornijer. Ajde sad. Nećeš bolan ti, kome? Vidiš da sam ja tu. Dodaj. Aj, joj. Tu. Ne, tu. Ne. Tu! Ne! Ne mogu da vjerujem, da mogu. 3-2, da, ma nema druže, gledaj golčini, Kaj vidi šupka, kaj sve gulove pokazuje tvoja skipa. Joj, ne mogu, ovo ljud moj nije fair, ali nije fair, stvarno njegov golman brani sve živo moj, vidi ovo neće ništa. Gdje mi reci ovaj, znaš ti onu pjesmu, nije fair, stvarno nije fair, evo gula, ne, Impe, fuj to. Yes! Jel moguće ovo? Ne, neko je sporo. Ostav konj da vidim go, ostavi majmu jedan. Skipovu, ne, vidi, to utiči loše na moje živce. Dobro, 3-3, vidi, nije loše, nije. Sam znam ti ko je. Znam se.
Opa. Jebo te Fesal se iznervira. Opa. Gotovo. Opa. Ti iz mene sad dekoncentrisu. Gdje ćeš bo? Moja. Nije, moja. Sudja, moja sudja. Tu. Evo me. Joj. Ajde sad. Ovamo. Bravo. O impe. Bravo. Polako. Grad napad. Kakav ba? Moja. Vidi ono. E vidi će za on. Ne. Joj. Izbi, pička ti, ma, dobar, ne valja, offside. Ajde, moja, to idemo dalje, gradimo napad ljudi, polako, mora bit go, ovdje, blizu, to, bravo, hajmo, brzo, kontra napad. E, jebo ti sam. Napad, idemo, još jedan napad, za mene, to je, ne, šta je, pa šta uradi, halo, jebaću mu, ma, dobro, šta je bilo dobro, nije dobro impe, tebi sve dobro. Lako, stajem, kome da dodamo, kome? Ovamo, a to idemo sad. Bravo, hajde. Pa šta ovi moji radi, idiot? Kome ti? Djeci. Joj! Ja ne mogu vjerovat, ovo je idiotizam ljudi, ja nemoj, držim analog lijevo. Ja držim analog lijevo, on puca desno. Šone! Evo gola, šone. Evo osjećam. Ovo, ako ne bude gola, osjećam, znači. Hajde. Hajde, molim te izvedi. Osjećam gu, sad će usara, gledaj usara. Opa. Tu. Jaj, kraj. Pa daj, sudija, penal, jel moguće? Krinuo sam joystickom. Ubio sam ga. Šta smo ubili? Ubio sam ga, ljudi. Druže, gledaj u okviru gola koliko sam imao. Ma 2-0 u kornerima, druže, ubio sam te. 2-2, druže. 2-2, izvidit ćemo. Uff, penal. Evo, ovdje se gubi, znači najavljujem. Vidit ćemo. Druže, koga sad da mi stavimo da puca penale, a? Hajde, bolan, nemoj srati impe. Joj, ljudi, ja sam se unervozio gotovo, znači... Uti, men brani Begović. Okej, okay, Begoviću, znači vrijeme... Oje, molim te. Vidjet ćemo, šta ćemo. Znamo, ovo ide po sredini. Da. Ajmo, dobro. Ajmo, joj! Hajde. O, evo, ja ne znam pucat penale. Ovaj ne zna pucat. Desno! Vidi, ja pa što se ne baci? Eto da. Oj, kontrol sam te rekao na caku, pa. Dobro, a gdje ćemo sad? Oj, ofula ja ovu impi. Ba, ja što ćeš nego ofulat? Jo. To, prolazi! Dobno, po sredini puca! Da. Što ćeš gulet? Što ti imaš problem? Gdje ćemo sad? Aha, može. Ma tu, lagano. Ma lagano tu, tako je. Jebote. Oh, šta je bilo baš one? Šta je? Opust se malo ba, nemoj biti tako nervozan. Sad ću odbraniti. Ofla, dobro je. Jel si govno čovjek? Što sam govno, brat? Vidim na takvu. Šut. Gdje ćemo sad? Ovo ide preko gola. Ovaj ne zna da puca. Oooo, brani, baca se u tašnu stranu, idemo niš. Gdje sad da se bacim? Može, ajde, ovo ide lijevo. Tako je! Joj, ne mogu da vjerujem, su sam loš u penalima, čovječe, šta je ovo? Ajde im propusti seba, nos kriki, buraz. Ovo ide po sredini. Može. Eto, po sredini. Joj, al seri, evo znači, evo. Pa mislio sam da se bat, ne vezi, dobra je partija, sve u svemu bilo je napijeto, znači ono, impe me ubio, znači 2-0 u korijerima za njeg. To iskreno strano, da ste uživali u ovom videu, pozdravite sve i ajde zdravo.